Bez dlake na jeziku, nedavno je kao bombu odjeknula vest da je majka Darka Lazića, Branka, sreću i ljubavi pronašla pored Dragana Paunovića. Njih dvoje planiraju da svoju vezu krunišu brakom, što je on i potvrdio nedavno. Mnoge zanima i kako je Darko reagovao na majčinu novu ljubav, pa se sada tim povodom i oglasio. Dragana sam upoznao skroz je okej lik, ne zalazim u ljubavni život svoje majke, o svadbi nisam informisan, ali zašto da ne? Moja mama je mlada žena i svako ima pravo da nastavi svoj život i da ima ljubav u njemu, rekao je Darko.